U studiju nam se pridružila, priključila, ušla Snežana Anđelić, psiholog, i pričamo sa Snežanom na temu pogrešnih uzora mladih ljudima. Dobro jutro, Snežana, dobrodošli u jutarnji program televizije Studio B. Da li zaista i koliko mogu da budu ti uzori i pogrešni? Vrlo. Zato što smo mi svi ljudi skloni uticaju. Dobro. Znači, na nas sve utiče, od boje na zidovima i ostalog. Znači, sve utiče i mi se okrećemo svetu ka sebi i tražimo određene modele. I vi to možete danas da prepoznate gde se gubi kod mladih ta autentičnost. Kad sam ja bila mlada, baš sam pričala sa svojim decom, pa kažem, nama je bila fora da imaš nešto što drugi nemaju, da se po nečemu razlikuješ. A sada moraš da imaš sve što drugi imaju. Ja se znećem, kažem, bilo je da napravim nešto, izvezem svoje farmerke, okačim, da budem drugačija od drugih. E sad, kada si drugačija, onda se ta deca ismejavaju. E sada je, i tad si bio, wow, vidi kako ima nešto unikatno. Danas ono što prepoznajem kod mladih, pošto sam ja već u godinama, onako kad se zagledam, čekaj, ko je ko ovde, svi su isti, opeglani, ono, kosa isto našminkani, isto još i plastična hirurgija ako može da pomogne tome, što znači da se ljudi gube jednu autentičnost, gube doživljaj sebe i okreću se ka modelima oko sebe. Prirodno je da mi tražimo modele i uzore od najranijeg uzrasta. Prvo su to mama, gledaš u mamu, wow, izgledaću kao moja mama. Onda dolaze vaspitači, učitelji, onda dolaze to neko društvo, pevači, javne ličnosti. Sve je to nekako prirodno. Ono što je postalo po meni sada zabrinjavajuće, to jeste da su uzori postali ljudi koji nemaju ništa pohvalno, zašto bi se ja uhvatila, znate, da mi bude uzor. Ja sam rekla, ja se danas takmičim za vaspitanje sa svojim tinejdžerom, sa nekim, ne znam ko su, šta su, baka, prase, ovo, ono, kad pogledam malo da vidim ko mi je to konkurencija u vaspitavanju sobstvenog deteta, ozbiljno se zabrinem. Ali ko plasira, ko pravi te modele, evo, te uzore? Tako, i to, pa društvo celo, znate, jer mi kao društvo nismo izolovana jedinka koja ostaje u svojoj porodici kad kažu roditelji. Jesu roditelji do određenog uzrasta, ali onda dete dođe u period kad mu roditelji nisu dovoljni i nisu mu dovoljan uzor, što je normalno, neće više da se okreće ka meni, okreće se ka društvu. I onda se odjednom pojavljuju, mislim da društvene mreže ovako nam ne pomažu u tome, i ja kad sam odrastala, mi nismo imali YouTube, nismo imali koga da gledamo, mi smo gledali televiziju i tu su nam bili određeni likovi, i to je bilo vrlo ograničeno. E sad, vi danas imate veliki uticaj sveta koji vas bombarduje tim društvenim mrežama i koji postaju modeli. I to puno informacija. I to su influenceri, znate, kad pogledam koje su to mlade devojke, i nikad, ja još uvek, ja kažem, malo pokušavam da stignem ovaj svet u mojim godinama, pa gledam već svoje unuke koje, znate, pričaju na određene teme ovim ličnostima, onim, i pitan se ko su ti ljudi, ko plasira te ljude i koji su to uticaji koji oni vrše. I znate, ja još uvek imam problem da shvatim šta je to influencer i čime ti to utičeš na ljude. Ja se sećam kad sam čula taj termin i onda mog sina, šta je to? Radi se o tome da mi plasiramo modele, ali ne samo što mi plasiramo modele, društvo, mediji, društvene mreže, celokupna zajednica, ono što mi vrednujemo. Kad kažu, wow, ona je super bogata influencerka, ona je prodala ovo, ono. Znači, mi vrednujemo bogatstvo, mi vrednujemo proizvod koji ta osoba plasira, i mi nju smatramo vrednim zato što je uspela da sebe izbaci, da ima tih lajkova, šta li su, ne znam, kaže, jao, bako, vidi koliko lajkova ima, znate. Znači, to je ono što upravlja modelom. I ta, sad, zato što ima tamo, ne znam, milione lajkova, ona postaje uzor. Jel hoću i ja tako? Nekad su nama uzori bile određeni glumci, pevači, naučnici, znate, wow, dobio Nobelovu nagradu, pa počneš da sanjaš o tome, sad više niko ne sanja. Čini mi se, nisam čula davno da je neko rekao, ja ću jednog dana kad porastem da dobijem nagradu za neko pisano delo ili nešto, znači da to više nema neku težinu. E sad, mi kao društvo možemo to i da okrenemo. Imamo moć medije, imamo moć da plasiramo nešto drugo. Ali čini mi se da do sada niko nije ni plasirao te druge modele, niti se neko zalepio za njih.
Što valja istražiti i pogledati šta je to u glavi mladih ljudi i zašto se oni to tako lepe i kako mi možemo da izvršimo uticak. Jer nije to problem što će se oni zalepiti za ovoga ili onoga. Problem je koji se vrednostni sistem plasira. Znači, vi ako se zalepite za neku osobu koja ima loš vrednostni sistem, vaše dete poprima taj vrednostni sistem. A kako, na osnovu čega vidimo da ta osoba ima loš vrednostni sistem? Pa ako je plasira, na primjer, vrednosti da je novac najvažniji, da je izgled, poglede kako sam uspešna, šta to znači biti uspešan? Baš bih voljela da vidim da li je najveći uspeh imati novac, da li je najveći uspeh imati milion lajkova, ili uspeh može da bude i to što ću da budem human, što ću da činim određene na humana dela, što ću da plasiram vrednosti međuljudskih odnosa, šta to znači biti dobar drug, šta to znači biti dobar čovek, šta to znači biti dobar komšija, da li ću da dozvolim da baka pored mene nema šta da jede, da mene mrzi da joj odem u prodavnicu. Znači, to su vrednosti u kojima mi živimo. Vrednosti određuju i naše ponašanje. Ako ja mislim da je vredno pomoći svom komši, da je to jedna sjajna vrednost, ima svoju težinu, ja ću to živeti. Ako ja mislim da je vrednost da ima milion lajkova i da plasiram tamo neku glupost koju će se svi diviti, ja ću to živeti. Znači, vrednostni sistem određuje pravac u kome naše životi idu. A sada kako da to menjamo, kako da to promenimo? Da li je to moguće? Pa mi bi morali prvo da utičemo na svest mlade, što znači da, naravno da je moguće. Pa vi imate, na primjer, primere kolektivnog promene svesti u Nemačkoj posle Drugog svjetskog rata. Oni su prevaspitali celokupnu naciju u nekih 15 godina i manje, da su već 50-ih ljudi odlazili i odavde da rade u Nemačkoj i cela svest ljudi se promenilo. To zovemo prevaspitanje, kolektivna svest i kolektivno prevaspitanje. Ali bi to zahtevalo od celokupne naše države da analizira trenutno stanje i kaže, mi imamo ljude koji vrednuju, mi imamo nasilje, evo, mi smo bili svedoci u toku prošle nedelje u Bosni, šta se desilo. Znači, koju vrednostni sistem u glavi ima jedna mlada osoba od 15 godina kad ode i počini tako nešto. To su za mene sve dovoljni alarmi koji bi me naterali da se zamislim, da izanaliziram trenutno stanje, da analiziram koju vrednostni sistem deca imaju u glavi, koji je kolektivni vrednostni sistem i kako ću sistematski na njega da utičem. Kada ste spomenuli ovaj nemili događaj, kako komentarišete i šta kažete, da li se možda previše u medijima daje na značaju i daje pažnje dečaku KK i ovom suđenju i praćenju svega toga, iznošenja onih nekih informacija? Pa ja razumem da su svi smo mi pogođeni tim slučajem. Postoji ona direktna trauma, ovi roditelji koji su izgubili svoju decu, to je jedan užas. Ali svi mi kao građani Beograda smo pogođeni time, tu živimo, to su deca ovog grada i imamo potrebu da znamo kako će se ova jedna tragedija, koji će epilog dobiti i gde je ta pravda takozvana, za kojom svi težimo, gde je pravda. Naravno da mediji sad izveštavaju i da mi želimo o tome da znamo. Ja čemu se nadam, a to je da se ne stvara taj negativni domino efekat gde je jedno zlodelo, znate, ono postaje heroično i to smo imali. Mi smo imali domino efekat sutra dan. Mi smo imali čoveka koji je sutra dan isto mlado dete uradilo isto. Ali smo evo sada imali kako je ovo počelo. I onda se nastavlja. Kreću ti domino efekti. Domino efekat je istraživan u Americi, jer su oni prvi imali ta masovna. I šta je domino efekat? Znači, počini se jedno loše delo, ne mora to da bude masovno ubistvo, ali bilo koje neko loše delo i onda imate sve ljude koji imaju isti vrednostni sistem u glavi o kome smo pričali i koji imaju predispoziciju da učine isto i oni u tom nekom prepoznaju heroja. I to sećate se ono posle Ribnikara kad je bilo one silne poruke na društvenim bravo. To su sve potencijalni ljudi koji će napraviti domino efekt, koji će učiniti isto. I Amerikanci su to istraživali, taj fenomen psihološki domino efekta, i oni već postaju, kad se jedno delo desi, oprezni, iščekuju sledeće, jer je to negde prirodan psihološki tok. To bude okidač
za sve poremećene ljude, da ih tako nazovem, da učine isto. Ovde mi takođe sad imamo domino efekat koji se širi regionom na ovaj ili onaj način, ali što bi se reklo, vrata su otvorene za tako neke teške i loše stvari, što bi značilo da ono što je trebalo se desi po školama, posebno srednjim školama i osnovnim školama, to jeste taj neki kolektivni debriefing, da se sa decom priča o tome. Da se sa decom sedne, ajmo srednjoškolci, da sednemo sad zajedno i da popričamo šta se to u stvari desilo. Kako se vi osjećate u odnosu na to što se dogodilo? Kako to utiče na vas? Kako vi razumete događaje koje se desilo? To pričate onome kada se desilo, da je to nakon toga izostalo. U svim školama. Znači, mi sa decom moramo da razgovaramo o tome i onda da prepoznamo, aha, neko će reći bravo heroju, ali ja sam tu onda kao školski psiholog da kažem, čekaj, šta vidiš tu kao herojsko? Ajde da vidimo gubitke. Znate, to je ono što mi nemamo taj kolektivni pristup. Svaka škola po meni je trebala da ima jedan dobar psihološki debriefing događaja koji se dogodio. Debriefing znači mi sednemo i pričamo o tome šta se dogodilo. Onda ja kao psiholog imam uticaj na tu decu i na taj način nekako kanališem to i utičem na način na koji će razmišljati o tome. U suprotnom, to je prepušteno da onako, što ja kažem, lebdi u oblaku i da svi potencijalni počinioci ostanu neobuhvaćeni i neprepoznati na vreme. Šta raditi sa tim uzorima i tim uzorima koji nisu dobri, kako na koji način prosto i da li je moguće to menjati? Znate, mi ne možemo da sprečimo da imamo loše uzore. Čak to po meni samo po sebi nije problem ako imamo i dobre i ako imamo balans. I znate, ovde što ja prepoznajem da je balans nestao, da mi imamo sve više uzora koji po meni nisu dobri uzori za mladi svet, a sve manje onih koji bi mogli da budu dobri uzori ili su oni postali nekako u svetu nevidljivi. Nemaju milion lajkova i ne znam nija šta. Tako da taj prirodni balans, uvijek smo mi imali, znate, od kad je sveta i veka, bilo je loših ljudi, bilo je loših stvari, bilo je lošeg modela ponašanja. I bit će uvek. I bit će uvek. Mi to ne možemo da sprečimo, niti je poenta da... Ali šta da uradimo? Šta da radimo? Da pravimo balans. Kako? Ko da pravi? Ko da pravi? Društvo da pravi? Znači, društvo bi moralo i škola da izbacuje sve više ideje o drugim ljudima. Da kažu, kvalitetnim. Jeste. Da ti ljudi izađu na površinu, da i oni budu ti koji su lajkovani, da oni budu vidljivi i da mi pravimo balans u odnosu na ove druge. E, mi to nemamo, zato što ovi su toliko glasni, ima ih svuda. I znate, ja kad mi nekad sin pokaže neki snimak, šta ti ljudi rade? Odjednom je snimak postao vozim Ferarijem po Beogradu na vodi, ludujem, bacam pare na neke pevaljke i vidi koji sam ja baja. I klinci se smeju i kažu, wow, vidi što je strava. Ali to vi sad govorite... Gde je ovaj drugi? Gde je ovaj drugi koji će biti učinio čovek humano delo, volontirao u domu nekom? A kažite mi, kako roditelji mogu, i da li roditelji tu mogu nešto da učine? Ono kao roditelj, nijednog trenutka, super je da mi dete to pokaže, super je da ja to vidim i super je da ja to prokomentarišem sa onim, a sine, šta ti sad tu vidiš vredno? Znači, opet taj razgovor. Tako je. To je taj debriefing svakog događaja. Šta ti sad vidiš tu vredno? I objasniti u stvari detetu. Čuti dete i reći da, to je jedan segment života i to je jedan procenat ljudi koji živi tamo, tako, ali ajde da vidimo onaj drugi većinski procenat koji možda nema ništa i kome ti možeš da pomogneš i gde možeš da učiniš neko dobro delo. Ajmo da vidimo da organizujemo volonterske servise za decu sa posebnim potrebama, bilo šta gde će deca isto uočiti. Vidi, i to je nešto super, zabavno, mogu da okačim i sliku i da kažem ja sam volontirala i pomogla detetu sa posebnim potrebama, vidi, ja sam otišla na radnu akciju spremanja Beograda, vidi, ja sam... Znate, da to isto ispliva negde kao wow, a ne samo ovaj deo. I onda pravimo u stvari balans. Jer to može da bude i neki zaključak na ovu današnju temu pogrešnih uzora mladih? Pa definitivno, ako mi ostanemo na tome da nijednog trenutka ne izbalansiramo ono što postoji,
to će postati ono što nas vuče na dole, jer nema te klackalice. Dobro. Znači, jako je bitno sa decom razgovarati o tome što oni vrednuju. Neće, a, to je faza, jeste ta faza, ali kad se nešto zalepi kao vrednostni sistem, jako ga je teško odlepiti kasnije. I onda imate ljude u 40. i 50. koji još uvek nisu sazreli da shvate da život nije nirvana, a paralelno stalno isticati te dobre vrednosti koje označavaju dobar karakter, humanost prema drugima, empatiju prema drugima, dobar odnos prema novcu, prema porodici, potencirati porodične vrednosti i onda ćemo nekako izbalansirati ovo što imamo. Hvala Snežana što ste ovoga jutra bili gošća jutarnjeg programa televizije Studio B, što smo pričali na ovu temu, tako da vidimo se mi opet uskoro, je tako, u jutarnjem programu i opet na neku temu, uvijek je to zanimljivo i uvijek je ne samo zanimljivo, nego važno o ovakvim i ovim stvarima pričati.